Užasan zločin dogodio se u Bosanskoj Krupi kada je i maloletnik koji ima 15 godina ubio jednog, a ranio drugog policajca. Prema nezvaničnim informacijama, krvavi pir dogodio se oko 20 časova i 40 minuta kada je maloletnik ušao u zgradu policije. Na portirnici je sedeo komandir smene, ubijeni Ozren Maran. Otvorio je vrata i pitao ga šta treba, a u tom momentu maloletnik mu je zadao ubod nožem. Kada je drugi kolega video šta se dešava, pritrčao je u pomoć i pokušao da mu pomogne, međutim i njega je ranio. Odmah je počeo i uviđaj koji je trajao do kasno u noć. Slučaj je preuzelo tužilaštvo Unsko-sanskog kantona u saradnji sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine, budući da se radi o maloletniku. Kada je ova vest ugledala svetlost dana na društvenim mrežama, javnost je ostala u neviđenom šoku i pitaju za šta se ovo dešava. A užasan zločin dogodio se u Bosanskoj Krupi. Maloletnik ubio je jednog, a ranio drugog policajca. Ubijen je Ozren Maran, koji je 1971. godište. A ovaj užasan krvavi pir dogodio se oko 20 časova i 40 minuta. U tom momentu maloletnik je ušao u zgradu policije, pa tako je i naneo povrede policajcu nožem. A kada je kolega video da se nešto dešava, pritrčao je u pomoć i pokušao da pomogne, međutim maloletnik je i njega ranio, piše Srbija Danas.